Slušaj, Cigo, kako se zvaš? Sekula. Ti znaš da ako nas nagaze ovi njeni bradonje da smo... Znam. Zato ćeš ti da ostaneš ovdje da stražariš, a ja idem. Gde ćeš, bre? Ja idem kod nje u sobu. Pa za nama visi život o koncu, ti sad našu ti ideš to da radiš. Stojanka! Jel spavaš? Spava i ne izlazi. Nemam radi čega, bila sam u polju. Ako si bila u polju, onda u redu. Pazi ovam. Jel vidiš ove dve bombe? Jel znaš ti da aktiviraš ovo? Pa ne znam. U logoru nas nisu učili da pucamo iz bombe. Au, Sekula, mnogo si zapušten slučaj, majko. Pa ako to mora da se baci, što ti ne baciš to? Ma bacit ćemo obojica. Braćeva, da ja tebi nešto svijem, pa ja da idem kući. Slušaj vam, kad naiđu ovi njeni, odvrneš ovde, zvekneš u nešto tvrdo i baciš na njih, razumeš? E, samo nemoj slučajno da ti padne na pamet, da bežiš negdje. Jer to su specijalne bombe koje se lepe za prste. Ako pomisliš da bežiš, odmah eksplodiraju. Jel jasno? Uj, šta ti... Šta cviliš, ajde dođi vam. Znači, ima ovdje da stojiš i da motriš. I hrči. Šta da radim? Da hrčeš. Što da ključam? A tako, ajde, hrči lepo, da čujem. Glasnije. Odlično. Dobro. Dobro je. E, vidiš, tako ćeš daleko da doguraš, samo mene da slušaš ako preživiš. Ajde, hrči glasno, dok me ponovo ne vidiš. Počni. Djevi mi, kad će da prođe ova tvoja sloboda da ja živim ko ostali cigani?